i prođe još jedan vrući letnji dan, ali dan kad sam konačno naučila plivati. A onda opet tišina i naspavanje, vruće. Cijelu noć je neka devojčica štucala i kada je pustila goluba, sve smo počele da smijemo. Onda je u sobu ušao učitelj i viknuo: "Šta je smiješno, da se i ja nasmijem, da čujem." A čim je otišao, nastavili smo sa smijenjem. I onda opet isto, disciplina, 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 kultura, fiskultura i higijena. Ujutru, prije nego što otvorim oči, zamišljam selo i kostce. Zamisli kako izlazim iz šume i prelazim livadu, a košulju sam napunila lešnicima. Naučila sam i šta su plava udovica, majčina dušica, iva, lipa, detelina, divlji planinski luk i drugo bilje. Uskoro će pčele da pokupe nektar, pa će kosti ušišati cijelu dolinu. Onaj travnati breg koji se penje prema vrhu planine, a gde uvek bude neka lisica ili jelen. Deca će se utrkivati ko će jahati lepog. I dalje ne znam što to konja zovu lepi. Kada mu fali jedno uve i sav je prljav. Ali mi i on dostaje. Jedva čekam da se vratim kući i da Božo sa štapom da čuva ovce kaže kako sam porasla, a ja ću iz torbe izvaditi jabuke i dati mu neku. 3 nedelje je letovanja, 21 jabuka. Ako pojedem 5, to je 16. Jabuke čuvam u torbi pod krevetom. Imam 3 žute, 5 crvenih, 6 zelenih. To nam je popodnevna užina. Hleb, mast, šećer i jabuke. Baš dobro živim. Ovde u ovom odmaralištu im sve. Sapun, vodu, baš sve. Kupamo se u moru, naučila sam i plivati. Ali ipak sam tužna. Pitala sam neko od devojčica iz sobe, ali me je sramota. Nekada se čuje kako noću plaču u jastuk. Onda se jedna koja se zove Vera i ima 14 godina digne iz kreveta i psuje nam svima majku. Dojuri i namlati ih, počupa, da imaju razloga plakati. I ne smeš pisnuti učitelju o tome. Svakog jutra vadim jednu po jednu jabuku iz torbe i brojim. Ali jutros ih nema. Neko je počistio sve jabuke, a u torbi je bio samo jedan drveni češljić koji danima nisam znala gde je. Učitelj je strog, kao da nam svima otac i kod njega nema trte mrte. Njegova pravila su bitnija nego pravda, ali to tako valjda mora. Prijavila sam mu da mi je neko ukrao jabuke i zamisli. Na njegovom stolu stoje moje jabuke. Kaže da mu ih je donela Vera, da je kao naša. A mama, ove jabuke nisu kao one naše, male, kisele, crvljive. Ove su velike i slatke. Rekla sam da ih je ona ukrala i morala sam da mu kažem i da nas ona tuče. Ne da nam noće da plačemo, a onda nas izmoliti i onda plačemo zbog nje. A ja i dalje ne znam zašto plačem. Samo znam da se svake noći čuju jeca i učitelj je rekao da će Vera biti kažnjena i da će je izbaciti, pa sam morala da slažem da sam to sve izmislila. Bilo mi je žao. Onda ona nema nikoga. Nema mamu koja čeka. Ali onda je učitelj bio ljut i što sam lagala i poslao me u kaznu s njom. Kukuruz peče gore nego žara. U kaznu sam upoznala bebe. Nije ona toliko loša. Predložila je da se sklonimo sa kukuruza i da se vratimo samo ako čujemo učitelja da dolazi. Onda mi je čitala sudbinu iz dlana. Rekla je da će imati kuću na moru, i muža, i 2 ćerke, i da će mu biti srećna.